šta kažeš na GTA 6, jel mitio li stvarno? Pa najavili su da rade na novom GTA 6. Wow, zašto mi je ovaj green screen toliko sjeban? Sorry guys. Javili su da rade na novom GTA 6 sad. Vidjet ćemo šta će od njega da bude, brat. Još uvek se ne zna. Još uvek se ne zna ništa.